Razgovaramo sa Stefanom Jovićem. Najpre, kako ti je ovde u Valenciji? Mi ovo malo što smo imali prilike da vidimo, deluje da nema šta da ne valja. Pa da, super je sve ove impresije, stvarno za grad, za klub. Kao što vrlo dobro znamo, nemamo puno vremena za obilazak i uživanje u ovom lepom vremenu, ali ovo malo vremena što imamo, da kažem, u tim slobodnim danima iskorišćavamo na najbolji mogući način. Posle odličnih igara u Manili, podsjetio si na ono šta znaš da radiš i kako to možeš da radiš, pa je usledio poziv jednog evroligaša. Koliko ti je bilo teško da se vratiš na evroligaški nivo? Pa iskreno, od, da kažem, razgovora sa Aleksom, kad smo komunicirali, otprilike uloga koju sam imao u reprezentaciji imam i ovde. Tako da s te strane mi nije bilo teško da se uklopim u sve ovo. Maltene sistemi su, da kažem, slični onima koji sam imao u nekim prošlim klubovima, tako da mi nije uopšte bilo teško da se prilagodim u ovom sistemu. Valencija ove sezone, fenomenalan start, serija pobjeda. Sada ste u seriji poraza, koliko to utiče na ekipu? Definitivno da, nije dobar moment za nas. Imali smo, da kažem, i težak raspored, da smo 7 dana imali 5 evroligaških utakmica, mnoštvo nekih stvari, sitnih povreda, virus koji je prošao kroz maltene ceo tim, tako da sve to uticalo na, da kažem, na formu, na način na koji bi želeli da igramo. Sada smo svi zdravi, ja se nadam da ćemo se vratiti na pravi kolos. U kakvom stanju dočekujete ekipu Crvene zvezde i kakve su ambicije za večeras? U dobrom raspoloženju, u dobrom stanju, kažem, svi su zdravi. Što tiče utakmice večeras, igramo protiv protivnika koji je izuzetno agresivan, protivnik koji ima full roster, pregrš talenta na svim pozicijama, tako da očekuje nas jedna duga i teška utakmica. I to je to. Nije ti prvi put, ali kakav je osjećaj igrati protiv Zvezde? Pa nije mi onako, da kažem, uopšte ni prijatno, ni ima puno emocije, kako da kažem. Tako da, mnogo poznatih lica, mnogo prijatelja, bivših saigrača, tako da je svakako jedan specijalan moment za mene. Trudit ću se da sve te stvari ostavim po strani, da što bolje budem na raspolaganju mom timu. Ali znaš kako razmišljaju, znaš njihove finte? Znaju oni mene, ja znam ja njih. Tako da, večera smo protivnici, posle toga smo naravno prijatelji kao i svih ovih godina. Hvala i sreće večeras. Hvala puno.